Danas je divan dan, zato što? Pa zato što mogu da otvorim oči, da dišem i da vidim neke lepe ljude. Zahvalan sam životu za... Zahvalan sam na samom postojanju, na porodici, na sinu, na prijateljima i na električnoj gitari. I na Tesli koji izmislio struju. Sada dozvoljavam u svom životu da... Da me kritikuju, da. Ne znam. Da me slikaju, da se slikaju sa mnom. Dobro, ovo je sad bio onako diplomatski odgovor, jel? Najčešće sebi kažem... Razmisli pre nego što otvoriš usta. A to se nikad ne desi. Koju ću sad? Istinski verujem da... Istinski verujem da dobro uvek mora da pobedi.